Do nekog drugog viđa, nekoj drugoj destinaciji, mi smo u nekoj drugoj destinaciji od onog gde se nalazila Sajnica, ali ona je zapravo nobija destinacija isto vreme, to je nevjerovatno, to je ta moć televizije. A kad smo kod muzike i kod dobrog provoda, Sajnica se odlično provela, ono što nas čeka za vikend jeste Music Week. Sa nama je ovog jutra Nataša Kalembar. Nataša, dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro. Hvala vas našla, drago mi je da sam ovdje. Kalembar. Kalembar. Da. Jedno slovo su mi malo u košulici, izvini, oprosti. Nikakav problem, nisam ni čula. Baš lepo prezime. Da. Da, baš lepo prezime. Kao neki cvet. Kao Vlado Kalembar. E, da, da. Ne, meni je počeo neki sočan letni desert. Hvala vam, da, ja Kako si ovog jutra? Jesi dobro, jesi naspavano? Znam da verovatno si u poslu mnogo radiš. U poslu smo, da, pripremamo se za večeras, za Music Week. Tako da, onako, užurbano se radi, gotovo sve je postavljeno. I čekamo sad ljudi da dođu. Čekamo, da. Ovo je peti po redu. Ovo je peti po redu, da. Jubilarni, mali jubilej. Ali smo stvarno za 5 godina napravili baš veliku priču. Tako da, ja mislim da je Music Week čak sada i možda i najpopularniji, najposećeniji, ajde ako izuzmemo Exit, koji je opet onako potpuno drugačiji koncept, najposećeniji festival u regionu. Pa s obzirom kako nas sve izvođači očekuju za ova 3 dana, ne čudi me, jer su generalno svi ti izvođači koji će prevoditi u ova 3 dana stalno u trendingu kada izbace neku pesmu ili album. To počinje večeras, od koliko? Pa, kapije se otvaraju u 19 časova, tako da evo, apelujemo na gledalce da dođu što pre, baš zbog toga što će biti jako velika gužva. Tako da, od 19 časova pa... Nadalje. Nadalje. Znam da će biti velika gužva jer sam ja baš pre 5 dana ušla na sajt da kupim kartu za neki VIP deo. Ništa, nada, sve je popunjeno, toliko ljudi će doći i večeras i naravno 3 dana, nadam se da ćete morati da proširujete granice. To je sada možda za sljedeće izdanje, mi smo već nekoliko puta proširivali kapacitete zato što je zaista od kako su ulaznice puštene u prodaju. To je bilo, mislim, ja vama to ne mogu da objasnim, koja je to navala bila i koliko je interesovanje i onda smo proširivali kapacitete i fan pita i VIP-a, ali prosto ne možete da zadovoljite potrebe svih koji bi želeli da dođu jer to opet zahteva mnogo veći angažman u smislu čitave reorganizacije. Tako da ćemo sa tim računati sigurno sljedeće godine kada budemo imali... Sa Ušća idemo do Zvezdare i do Železnika. To, da. Pa na sve strane. Proširit ćemo se tamo, nemam pojma, do Altine. I preko reke, da. Evo imamo priliku da vidimo zapravo... U plazmi deo izvođača. Tu je Zera, Vojaž, Cerak. Prošli godina. Dobro, datum je uvijek isti, to je bitno da ljudi znaju. Rasa, Devito, da pripreme taj vikend. Reci mi... Zapravo, datum je prošle godine bio u avgustu. Znači, mi smo, da, sa avgusta... Mislim, uvijek, teo sam kažem... Da. Da, vraćam, zato što teo sam poredim sa, mislim, Beerfest, što je bio promijenjen datum sada, ali ovo je, mislim, fin datum za jedan letni festival. Pa jeste, zapravo smo mi prethodne 2 godine imali i na Beerfestu i na Music Weeku odlaganja za po 1 dan, upravo zbog kiše. Ali evo sad, promijenili smo termin baš zbog toga kao da bismo imali lepo i stabilno vreme. Za Beerfest to nije bio slučaj. Za Music Week ja se nadam, danas su me kolege pitale kao, evo, najavljuju kišu. Rekao, ajde da se ponadamo, zapravo smo mi na vezi sa Hidrometeorološkim zavodom, tako da ne bi trebalo, zaista ne očekujemo nikakve nepredviđene okolnosti i neke loše vremenske uslove, tako da verujem. Ali ja nekako se čak i da bude kiš, ja mislim da su koncerti na kiši najlepši. Biće pljusak, dobro kozi. Drugi vibe, da. Neki vrhunski stihova, a reci mi, pošto vidio sam na sajtu da piše da je besplatna aplikacija tako preko koje može i danas, sutra i preko sutra mogu da se kupuju karte. Mogu, da, mogu i preko aplikacije, mogu
preko sajta isto Infinity, zatim može u Štark Areni da se kupi, može u Rajićevoj. U Rajićevoj je sinoć bila neviđena gužba. Mi smo se samo ponadali kao evo, mislim ponadali se, pomislili smo da je ta euforija splasla i da su svi ljudi koji su želeli da nabave kartu nabavili do sada, pošto su ulaznice u prodaji više od mesec dana. Međutim, ispostavilo se i danas je slika iz Rajićeve demantovala. Ono što je isto jako bitno, što je još jedna pogodnost kupovine ulaznica za događaje, to je da mogu da kupe na moj kiosk prodajnim mestima. Ali to je dosta olakšano. Da, znači to je novina koja je od skoro aktualna, od pre neki dan. Znači instalirate Infinity aplikaciju, preko aplikacije rezervišete svoja mesta i dobijete promo kod, sa tim kodom odete na moj kiosk. Tako da, eto, ne moraju ljudi da stoje u redovima ili da, ne znam, pokušavaju preko... A to je olakšavajuće kod nas mnogo, da. Vidite kako. Što se tiče ulaza, da dođe ranije, naravno, normalno provera i svega će biti, je li tako? Naravno, pa mislim, mora da se razmišlja o bezbednosti, to su standardne procedure za svaki festival i za svaki događaj, tako da, tako da će to svakako biti, svakako da dođu malo ranije. Kapije se otvaraju u 19, mi imamo 6 ulaza na festival, a svaki ulaz ima nekoliko gejtova. Ali za svaki slučaj, pošto će biti zaista mnogo ljudi, ne samo iz Beograda, iz da kažem, zemlje, nego iz regiona, da prosto imaju strpljenje i da dođu ranije i bit će. Pa dobro, ne krenu u društvu, pa sve može lakše. Mislim, svi da dolaze i u društvu, tako da... Što veće društvo, brže će da uđe jer su... Izvinjam, kao sanitarna, samo sekund, kao... Da, preko reda ćemo. Ja sećam se, baš smo pričali ovde milion puta, nije to baš neka pohvala, ali kako smo mi nekak, kako smo bili klinci, nismo imali prosto novca da učestvujemo, da budemo prisutni zapravo pored tih izvođača na nekim festivalima, pa bi se onako provlačili na razne načine. A i to je imalo svoje čari. Da, i ja sam isto iz te generacije gde smo kao gledali kako da... Više sam lopovski postavljao nego ne znam ko. Pa se vučemo, oni stave struju, mi nema veze, prijatelju. Ne, ništa. Trzala nas ograda. Da, ne znam sad, evo da, koliko je cena karata? Za svako večer postoji posebno... Za svako večer postoje sve, znači sve informacije postoje na našim društvenim mrežama Belgrade Music Week i na sajtu musicweek.com, tako da posetite, zapravo svi koji nisu nabavili ulaznice do sada mogu da vide. Ja znam da je VIP odavno rasprodat, fan pit smo proširivali da nekoliko puta, čak mislim da je i fan pit smo pustili pre neki dan određenu količinu. To je prodato u roku od odmah. Da. Pa dobro, to je lepo, mislim, za neko organizuje. To je super, mislim, onako, to je baš nama koji smo iz organizacije i koji stojimo iza festivala, zaista potvrda da radimo nešto dobro i što ljudi vole i što im se sviđa, tako da... Tako da smo onako baš puni entuzijazma. Sjajno, razmišljaju se mi ovdje da uzmemo neki, da napravimo neki hit ovdje, mi iz emisije, i da možda sledeće godine mi budemo nastupali. E, pa to ne bi bilo loše. Sky Music osniva producentsku kuću Sky 7, tako da okupljamo mlade talente. Nove mlade nade. Kad kažeš mlade? Dobro, bez mislim, mi smo sve mlade. Ne, mislim, mlade u poslu. Zero. Mlade duhom. Duhom. E, onda smo večito. Večito smo poslu onda. Da. To znači da možemo i mi da možda budemo deo... Možete, naravno. Onda tamo sledeće godine možda budete i na Meku, ko zna. Možemo tamo da vidimo karacu prošle godine, da vidimo kako je to izgledalo i da možda uporedimo s onim kad budemo mi bili. Ajde, može.
Videli smo kako je to izgledalo, mogu da reći, sjajni haleci, tako će biti, donekle će tako biti. Biće bolje. Još bolje, biće bolje. Da, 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 da bi nastupali sa 50 plesača, tri glasa u isto vreme, tenor, bariton i kontrabas. Koja tri glasa? Šalim se, koleginica. Pa nas četiri. Evo nas troje. Evo nas troje. Aha, nas troje. Nas troje. Bićemo na bini, već sam počela smišljam tekst. Da, sad u pauzi. Neko na bini, neko iza bina, neko ispod bine. Da, bit će. Moja mala bambina... Trula ne, kao... Sam, ne, teo sam spojim trambolina. Sa binom, ali nešto iza bine. Ali to, jutro ćemo program. Reci mi, evo kako ide u peta godina, sad, da kažem, očekivanja rastu i sve živo. Prošle godine je bilo oko 250.000 ljudi, ove godine... Ove godine će sigurno biti više. Mislim, ne možemo da pretpostavimo sada, da, mislim, ne bih da dajem neke prognoze, to. Možemo da pretpostavimo, ali ne bih da ih iznosim ovako. Nadamo se, očekujemo. Ne, sigurno će biti. Ako ste već karata prodali, da. Znate da znači, će biti dosta više nego prošle godine. Da, sigurno će biti više nego prošle godine, sada koliko će biti više, to ćemo da vidimo. Ali prošle godine, rekao si, 250.000. Onako kako festival odmiče, odnosno to koliko godina se realizuje, sve je veći hajp, tako da... Da, sve veće interesovanje. Možda, i dupliramo posao. Možda. Sećam se Bjelo dugme koncert dole na hipodromu. Reka ljudi je išla iz Kneza Višeslava, tako da verujem da će sad ovde biti onako jezero. Onako, biće sigurno. Poprilična masa. Uglavnom mlađe generacije, jel tako, to otprilike tako slušaju. Je. To je sada inaktuelno. Hvala što mi misliš da sam mlađe generacije. Pa dobro, koleginice. Što smo opet pričali, ono, u duši to. Da, a da, i ovako, a i ovako, pa šta? Pa ti si dalje dvojka ispred, znaš. Pa ja jesam dvojka. Pa ne, mislim, ne da si dvojka. Još do augusta. Ne kao dvojka si, nego... Znam, do augusta sam dvojka. Puni 30 u augustu, pa onda... I ona, najlepše godine. Da. Ne, najlepše su mi prošle. ne, verujem, verujem. Moja jedna od boljih godina ili najloših bila je 32. Sad kako se uzme. Ali, kaže, sve nakon toga bit će bolje. Tako je, sa 12 godina nakon... Kao, znaš... 70. Dobro režije, slušam vas sve. Da. Da se vratimo na temu, da jel? Da se vratimo na temu, da. Reci, evo, da nam ponoviš samo kako ljudi mogu, zapravo, izgovorili smo aplikaciju tako da je besplatna, da može svako preko telefona, da se tako ne čeka previše u redu, da? I da dođu ranije, jel tako? Da dođu ranije. Mislim, ko u poslednjem momentu odluči da kupi ulaznicu, može to da uradi na licu mesta. Znači, ne mora, da. Znači, bukvalno smo ostavili sve opcije otvorene. Ako hoćeš ranije, ako hoćeš, ako te mrzi da ideš da se cimaš do Ušća ili do... Do Kijevska. Da. Ili možeš online preko aplikacije, ili možeš preko sajta. A ako, ono, baš ne želiš ništa od toga, ovi možeš i na licu mesta tamo na samom festivalu. Samo se pojavim. To je dobro. 25 ili više koliko će biti artista ove godine, tako da, prilike 25? Pa da, bit će više od 30 zapravo. Ovi, mi smo se potrudili da onako... Za tri večeri? Za tri večeri. Ozbiljan broj. Ozbiljan broj i izvođača, ozbiljan broj, ajde da kažem, timova koji učestvuju. Tu su i plesači, tu su zahtevne koreografije, tu su različiti video, audio efekti. Ono, pa scenografija. Da, tako da bina je dosta drugačija nego što je to. Svi nekako, znaš, ono, Beer Fest se vrši u utorak. I sad svi nešto misle da će biti ta ista bina. Neće biti ista bina. Ovi biće dosta... Biće veće. No, biće zahtevnija. Da. Jer će biti ono da se prošeta do publike. E pa ne, mogu sad sve da ti otkrijem. I šetnica, i spuštanje, i letenje. Znaš šta sam želeo od uvek? Da budem prošle godine je, sad ću da ti kažem, jo, sad sam zaboravila zapravo koji je od izvođača ušao na binu motorom. Tako da, očekujte, neočekivano. Ono što sam želeo da uradim od uvek jeste da se popnem na binu i da postoji, pazi, ta varijanta, znaš ono, kao mali neki ono prolaz ka sredini i da se zaletim ono iz sve snage i skočim. Da, ali ljudi bi se samo sklonili. I znaš što je fora, u tom snu publika se ono raši i ja se budim. Pa da. Moj si je kao razvoja. Da. Pazi, bit ću sigurno... Nazvali su me moj si je u tom trenutku.
razdvojio sam publiku. Pa ti si super bre ovi za to da napravimo od tebe zvezdu ovo što i super ovi. Možeš tekstove da pišeš, verujem, imaš lep glas ovi, kapiram da lepo pevaš. Hvala. Imaš dobru energiju, dobre ideje. Ne, dobro pleše. Nema greške. E, da. Sve. Sve. Ja sam ti Justin Timberlake za sinoć. Ti si čoveče ovi kompletan ono, proizvod, samo neko da te upakuje. Pošaljite poruku, poziv, da stavit ću e-mail i sve živo, možemo da se dogovorimo onako emisije. Pristajem na sve. Samo kaži. Da. Napravit ćemo prvi miks ikada, trap narodnjak. Može. E, ali to su najavili ove i Pljugica i Desingirica. Da. Da će onako biti baš ovi, kaže, oni su ovi, to čak ima i na TikToku ovi, gde je Desingirica priča, kaže, ali brate, baš hoćemo ono, znaš, to je ovi. Da, vidjet ćemo kako će aprovati. Preduhitrili su te, sigurno će biti dobro. Oni imaju super energiju. Mada, ko prvi devojci, njegova devojka, ko prvi napravi hit. E, pa i to si u pravu. Jeste. Mogu da najave, mislim, može kogod da najavi, ali ko prvi u bode, tamo gde treba. Smislit ću nešto drugo, nije problem. Ma da, tebi to ovako. Preko noći. Ma da, pa da. Smisli ti nešto preko noći za emisiju, pa onda pesme. Koleginice. Koleginice, evo, slaže se, režija, naravno. Znaš kako, prihvatamo sve ovog jutra, kraje nedelje, sad će vikend, sve može, sve nam je sjajno. Nataša, kako da ti kažem, zbogom i hvala. Ali evo, ja samo za kraj da kažem ko će... Neke od ovih izvođača. Ne kažeš šta nas malo, da nam nas čačne. Ja sam malo čačnula, malo pre, kad sam čitala što je pisalo na plaznici. Da, ali možeš ti nam kažeš ovako live. Mogu, ja ću samo da kažem ko nastupa. Sad, s obzirom na to koje su to zvezde i kakvi su njihovi gabariti po pitanju nastupa i po pitanju toga kako izgleda taj nastup, onda publika može da pretpostavi kako će to izgledati. Znači, to će biti Senida, Teodora, Albino, Devito, Rasta, Nući, Vojaž, Zera, Breskvica, Crni Cerak, Amna, Jackson i Coja, zaboravit ću ovi, sigurno, Indođija, mnogo. Mnogo njih koji će sigurno oduševiti publiku, generacija Z. Da, jedva čekamo, očekujemo više od 300 recimo, pa sljedeće godine barem 500. Očekujemo. Eto, tako. Dragi gledalci, čuli ste, večeras počinje Music Week, 23. i 25. Ko želi može na bilo koji način da kupi kartu i da se dobro zabavi uz još 250 minimum 1000 ljudi oko sebe. Da, to će biti ludilo. Na što idemo režija, molim vas, obavesti me. Idemo na muzički zadar, kad smo kod muzike idemo da malo prezalogajmo i vraćamo se u studiju. Hvala još vam. Hvala i vama. Nije za nju,
nije za nju. Čovek ko ja da je očino pije, nije za nju. Čovek ko ja, za nju je ti da je fluje i pije, nije za nju, nije za nju. Čovek ko ja da je očino pije, nije za nju. Čovek ko ja, za nju je ti da je fluje i pije. Ljudi, ja ulazim u studio, njih dvoje, samo što se nisu poljubili. Da. E, srećom, pa smo te vidjeli da dolaziš. Inače... Ali ću vas gledao na sigurnosnim kamerama, gore. Evo, čekam da pustiš taj klip, da bude viralan. Pa nisam to ja, bre, pa kako ja mogu da pustim to s ti kamere, bre, naše, bre, kuće, bre. Ljudi, dragi moji, vidite kako su Sanja i Savin uživali, kako su najavili Music Week. Music. Biće top ovog vikenda. I boga mi, ja mislim da ću ići večeras. Ko je večeras, tačno mi reci. Pa ne znam tačno ko je, ali... Pa žene rekla, najavili. Pa najavili smo... Ne, rekla ko će biti svi od izvođača u... Imaš na Instagramu. Koliko smo karti dobili, samo mi to reci. 50, Borislave. Samo? Samo. 50. Samo, rekli su 100, mi smo rekli ne, nek bude 50. Nije za nju, nije za nju. Čoveku ja dajem, oči imam dobro. E, ljudi, inače... Ljudi, oduševio sam se, čitaj sad. Ne, reci, čime si se oduševio? Kako sam svi do vas dvoje da ste tako zagrljeni bili za vreme pauze. Volim što Boris ovako uđe raspoložen. Nele, Dušica nam je inače... Napolju ti kiša, samo da znaš. Šališ se. Kida, vidi, samo sam mokar. Meni veš ostao na terasi. I otvoran terasi. Sada vam kažem, kiša. Šališ se, Borislave. Kida, kidala do sada, evo, ja sam sad je... Lažiš, bokice! E, pa pazi, možda vam kaže... U kolu sam bio čoveče, kida kiš, pa nisam izašao po kiši, evo me! Pa mogao sam malo da... A vidi, ja ovim... Pa ću da vidim da li pada kiša. Ja ovim nanulicama... Gde pada kiša? Šta je ispred bilo? Ne pada kiša. Haos. E, kaže Dušica... Pivčići. Jel znate? Kiša tek u dva. Pivčići. Pivčići, oni kolačići? Jeste, kaže... To su kolači mesi sa pivom i pečeni, pristaju u... Kuvan šećer i sole u orah. Jao. Šta? Jao. Šta kažeš? Baba Duška iz grada Knjaževca, grad na dva Timok. Pozdrav za Baba Dušku, Baba Duška. E, to su! E, vidiš, Baba Duška sve, ja kažem, Baba Duška šta god ti kuhinja spremi. Baba Duška želi na prvom dekolače, Baba Duška. To tako ide. Znaš, ljudi misle sada da kad neko od nas, muškarac, izgovori kao treba da, ne treba da... Ne znam da žena kuva, ono kao, mora da ti sprema pegla i ti kuva. Ne, brad. Nego čoveče, kad uđe, osjetiš miris, znaš, ona spremila nešto. Ja. Da osjetiš miris domaćinstva. Miris tako. Pa jest, termina. Uđeš u kuću, ono miriše, bre, na tvoje, na domaće, na kuću, na sreću. I meni miriše. Šta ti miriše? Na sve. Miriše. Na monijak. Sad ću da ti kažem na kako se to rešava. Miriše. Evo, Bora, znaš. Mi imamo dva kućata koje je stvarno... Naprimjer, Kala, kad izjedeš napolje, ona voli odmah piški sve. A Foxy neće ništa da radi napolje dok ne dođe kući na pele. Stidi se, Foxy. Neće. I ona, znači, Foxy je malo veća, ona kad piški na pelenu i to, ovaj ceo tamo, to se malo, naravno, osjeća. E sad, ono, kupiš ono, slušaj sad mene, šta da kupiš za kupatilo? Za pisoar, ono što stavljaju, znaš ono plavo, žuto što vidiš? Dobro, ono? Da, dobro. E, to što mi riče, mnogo jako uzmiš i staviš pored. Toga ili nek ti stoji pored, gde ti je, imaš tuš kabinu? Da. Tu gde ti je tuš kabina tamo, slobodno staviš gde vode. On ulazi tuš kabinu. Još, pa nema veze. I tamo... I nema nikakav miris, ti se ne osjeća. Oni mogu da, i onda ti naravno kad dođeš kući, kad ga ostavljaš, obreš, opereš, obrišeš, što je normalno. Ja svaki dan ribam, bre. Dođem u kući s posla ili... Gde ribaš, bre? Pa kući ribam. A mi ne, pa ovo ti je toalet, ja ti pričam o toaletu i onda se to da se ne bi, a ti mora da ostaviš njima otvoren toalet. I onda kad dođeš da se ne bi, osjećalo to staviš taj, to okruglo, taj osježivač taj, jer taj osježivač ljudi kada vrše malu nuždu, muškarci u pisoaru, to ti taj miris nema, razumeš? A je, tako je ti za kućići. Ma zvaću danas, postoji ono za miris za ceo ambijent, kao što imate kad uđete u neki shopping centar ili neku prodavnicu, pa ostavite jedan lep miris. Zvaću danas tu agenciju koja se bavi time. Ne jelkice. To je neki aparat koji, ne znam kod... A znam, samo čuno, css, i ono ti pusti na određene 5 kvadrata. Ali imaš ono, baš ono profi za veće kvadrature, nemaš... Se zapali, pa ono se ide dim, vanilica i to, a? Te varijante.
E, to što ti imaš na tim tvojim masažama, batali me. Slušajnice, ti kaže nešto. Slušaj se da ti kaže nešto iz neskanije. Uzmeš sveću, Lavaland, prinudno. Imam sveću. Imaš, zapališ i miriše ti kući sa cijelom. Ja još Lavaland nisam dobio ništa. Zapalit ću je posle, samo da ne zapalim sebe. Znaš koliko čekam poklone? E, moj Boris, to je, ne znam gde mi je lav. Ali sad dajmo, jesi. A znaš da nije namer? Znam. Evo, doneću, evo, reću sestri na moru. Pozdrav za sestri, otišaš malo u Tursku. O, boli uvci, razumeš, neko mora i da radi. Otišla, pa ne, radi, ona dosta i onda rekla malo sebi. A ti, kad ćeš ti? Pa ja se nadam... Nemoj, molim te, ti bude ko prošle godine. Ja se nadam u avgustu. Majka me zvala, kaže, sine, ajde, molim te, dođeš ovo ono sad. A gdje ona biš, Kanarska? Na Kajmanskim. Kajmanskim, šta ima tamo? Kajmak. Moram, ne, stvarno, evo, pozdrav za moju majku, ona ovo gleda. Mora, hoću ti ide malo da je vidim. Rekao sam već da je vozila motor, da je žena udarila kolima. Nisam čuo, nisam ne možda bio tu. Da, ovaj, i... Ko je koga udario? Moja majka je vozila motor uredno i žena je sa leđa se zakucala. Pa što je bilo, dobro mama? Pa sad je bolje. Pa šta je bilo? Ovaj, pa ništa, srećemo, imala je kacigu inače. Ovaj, imala je preko kacige onako potres mozga, ključna kost je pukla, desna strana koja je pala onako poprilično. Pre koliko je to bilo? Ugruvana i pre nedelju dana. Kože me sačo ovaj sa polom. I ovaj, onda meni kaže kao kad imaš odmor, kad možda dođeš ovamo namo. Reku, što se mene tiče, idi odmah. Pa gle, dobre majka, nego sad što je teroj da radi. Ona žena misli, ne može, razumeš ono... Pa ne može da radi, to je bolovanje. Pa ne može, ne spava već dve nevlje, razumeš, od bolovanja. Ne može kako se pomeri malo ono. Oh my summer bedroom inspo. Jako je zezom da ga polam iz ključna kost. Pa ključna kost, pa da, zbog toga, znaš. Da, posle femurne, znači butne kosti, je ona malo najteža. Pa da. I onda je zbog... A ona žena, inače, njoj je dosadno, razumeš? I onda sad svećam, tu postoji naša neka umona, mislim, ljudi koji su joj pomogli i kupe ono. I pa što se desi, to sam te da spomenem, nisam želao nešto da se sad bavimo time dobre majke. Ja kao ona žena. Nego što su joj sutradan, znači ona je išla, policija došla, uveđe vamo namo, levo desno, oni u bolnici, prvo što ne znaju ništa, posao je kući. Kaže, ako smo mogli te pošli u kući. Kao, preko si dali terapije? Pa nisu. Pa si dali neko nešto? Vezali je ruku, onako kaže, to je to. Šta re, vezali je ruku? I sad rekao, ajde, rekao, idi, majko. Treba da mu biliš u celu. Neću, nervirao sam se dovoljno. I dođe, i ona kaže kao, eto, ne mogu vamo, ne mogu nama, ono se nerviram. Ona je žena od akcije, voli da, ono, skija na vodi, skače, bungee-a, razumeš, ono, igra obojku ceo dan. Aktivna žena. Jeste. I sad uzela, ne znam šta je bila unutra, bila i tako dalje, gde se odvezla, ukrade je motor. Molim? Motor, znači taj motor je bio u dvorištu, ukrado je, ima na snimku sve, kamere, sve prikazano, dva momka, muškarca dolaze, kradu motor, sve uredno, policija nedelju dana, ništa već, nisu pogledali, nisu prišli, nisu došli da vide, da daju izjavu, ništa. Pa gdje je to, gdje pripadaju to? Žena ne može sada da se kreće, da juri, da ovo, da ono, razumeš? A gdje se nalazi ta kamarska, gdje je to? To ti je tamo... Karibi, odnosno, pored Majamija, tu je blizu, gde je Jamajka, Kuba. Tu je? Da, znači tu je. I, kažem ti, to me sad najviše iznerviralo od svega. Ti sad, evo, ona je... Njen motor je ukrao. Njen. I to nov. Kupila nov motor, žena. I sad, osiguranje neće da je pokrije. Ni motor, ni ništa. Kao motor. A ona ima osiguranje. I za krađu osiguranje. Ovo, sve ima osiguranje. Kao, vidjet ćete to, ta što je udarila. Da, ne znam, ali ona kao mora da ide po advokata, mora da se... Kažem, kako će vržena da se cima. Tako da, ovdje nešto pričamo, onaš kao, e, kakav je sistem, ne znam, vamo, nam, ovi ne znaju, tamo. Misliš, ne znam, koje su uređena zemlja, koji su, kao, koji je standard tamo na Kajmanskim, a zapravo... Sistem te laže. Da ti kažem. Ne vreš šta ti kaže. Ovo život je bolno. Da. Na Kajmanskim ostrovima je... Pa na tamo i mislim. Pa to kažem. Evo, da nam, eto, kad smo Kajmanskih ostrova, tamo inače, znate, plaže peščane, beli pesak. To plaža, to more. Imamo, kaže, Red TV, gledamo i na plaži. Pozdrav iz Trstenova. Evo, može režija da vidimo kako je na plaži. To plaža, to more. Ja, znaš da mi miriše more. Pogledajte ovo. Pa miriši ti more. Bistra voda. Režija, možemo ovu sličicu? Evo, sad ćemo, za koji sekund. Samo da se učita.
Dakle, imamo, evo, postavili su nam dve sličice iz Trstenova. Ili ćemo ovako? Gde se nalazi Trsteno? Evo, da vidite kako to izgleda. Si bila sam ja na Trstenu? Crnoj Gori? Otkačio nam se tablet. E, tablet nam je baš, kako bi rekli, kao i mi, otkačene. Otkačeni smo ovo jutro, vidite, koleginica Potpuno Sanja Stanković, 94. godište, Stefan Savin, 89. i Bora Santana, 97. godište sa vama ovog jutra. Najmlađi sam ovde među kolegama, tako da, koji si ti, 93? Treće. Ma 2003. Sanja, ti si 93. 2003. 2003. Daj, ne znaš, Sanja, nemoj da... Znaš kako smo imali Rimu? Eto što njemu pada na pamet. A to... U 93. najbolje se meće, to će kažem. Molim? To je 2003. Pa to je teo da kažeš, to nije sramota. Pa reci jednom ako imaš onu stvar, da kažem. Kakve veze ima, bre, Boris, to ti sad si na to aludirao i gledaš u nju. A koja je bila rima? Pa koja, ajde, koja je bila rima? Kao koja je bila za ove pesme? Koja je rima? Ajde, pa reci sad. Čujem. Ajde, ti je sramota da to radiš. Što bi mi bilo sramota. Da si tako misli. Što bi mi bilo sramota. Ajde, što na nju smo navikli kad tebe vidi kako ima misli, a da ti... Na mene su navikli. Jes. Nego ja moram ovde da ispadem ja nekulturom da pišem posle. Ne da mi staje gore. Da posle pišu, daj moj. Borislav, daj Borislav. Daj Borislav. Ne, a može i tako. Izvoli, sake bre. Sake, molim te, nemoj da me... Ne, naravno, šalim. Šta je 90 reći da čujem? Najbolje se meći. E, pa tako kaži, Savine. Molim. Ne, ti mi ponovno ponovi, molim. Kad me teraš da ponovim, eto. Eto, iako nisam želao da izgovorim, ništa. Neka je. Kad smo kod novina. Evo što nam je poslao kolega Don Filippo. Kolega, drago nam je da nas gledate, da ste naš verni pratilac. Evo, poslao nam je Alfa. I Omega. I kaže, moj kolega je Alfa i Omega. Evo druga slika. Ne znam sa kakve veze ima. Ali kaže, evo ga kolega Salf. To sam ja. I postoje kao dokaz. Ne, ne, kolega, mora da nađeš onu sliku sa storija dole iz Trogira. E, tu sliku pošalji. Trogir je ludilo, bret. Inače, šalje nam Smilja recept za pivčice. Šta ide? Da čujem. Sanjica će da nam prati, da nam spremaš. Da li, ako nije u redu. Pa, ne, slušajte. Spremit ću. Ostanite uz nas, idemo na reklame i slušajte recept za pivčice. Uno, due, tre! Kakva mafija? Oh, yeah! Aha. Uno, due, tre! Kakva bokica? Oh, yeah! Oh, yeah, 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 yeah! Šta ima, Borislave? Kako si? Evo, čekaj da pročitaš poruke dok li si stigao, dok li si stao i šta je to tebi na um palo? Šta radi ovaj kolega? Đukić ti šalje neke snimke, slike. Šalje snimke, slike, ne može da nađe iz Trogira. Evo jedna slika koju smo namerno napravili na sastanku gore u... Evo. Dakle, ovo je namerno napravljeno. Kao što... Zato što nisam tako izgledao. Kako zove taj glumac? Ne znam kako se zove glumac, ali Kramer je u... Kako se... Seinfeld. Seinfeld, čuvena, je li tako? Sitkom, humoristička serija. On čovjek je, ja mislim, treći najplaćeniji u istoriji Hollywooda. Stvarno? Da. Ba dobro, ovaj čovjek ti ozbiljno gleda. I inače, ne znam da sam pričao, to ne on, nego čovjek koji je izmislio celu seriju i glumio. Pa to. On je inače odlučio da posljednju sezonu ne proda u tom trenutku za tipa 200 miliona. A tad je to bilo 200 miliona, to je sad recimo skoro milijarda. Da, za to znam. I odlučio da neće jer je želao da ostane na vrhu kvaliteta i tako dalje. Tako da s razlogom je čovjek možda i... Da ne bude izlizano, kao što sad neki filmi imaju po 10-11 nastavaka. Mislim, meni je to malo too much. Da, ono što imam da spomenem... Really? You have something to tell us? A hoće koleginica da vidi... Pa ne može, režija. Petak je. Idemo na vikend, lepo da se odmorimo. Idemo večeras i Music Fest. Idemo ovaj... U grad posle. Posle u grad, pre toga u grad. Idemo za vikend malo na Adu, bit će lepo vreme. Dakle, zašto ovo neće da mi se... Ne može se otvori. E, moj ti, Stefane. Dobro, ovako ćemo. Ovo bih volio da spomenem, da znate samo da kogod želi... Dakle, evo imamo
Međunarodna Lego izložba. Da, da. Međunarodna Lego izložba dešava se sada za vikend 24. i 5. jun u Majkijev Rosime 19B.